Trajat će dok se javlja. Bitno šta ti želiš. Daj Bože da trajat će do kraja života. Samo me pust. Samo me pust, sam da kažem ovo. Samo me pust kao da ne postojem u ovoj kući. Evo ja kunijem ti se. Nikome ne interesuje. Nijedna žena da se skine gola. Ništa me zanima. Samo me pust. Samo mi se naokreći i to je to. Okej, Bebice, dobro reći, preko svega si prešao. Pa nije da sam prešao, Milane, danas kad sam je video... Danas kad sam je video tamo ispred radionice, posle onog napada, onako kako je pala, ono kako je se tresla, svašta mi je prošlo kroz glavu. Imao sam jednog drugara koji ima epi napad, isto sam tako bio tu pored njega i znači nisam bio dobro tad i... Povoliranje da izvedu u produkciju. Pustite njega sada čemu. Tako da to me je sve potreslo i onda sam se sve bacio na to, tako da... I ona sama je primetila da nisam baš sav svoj, ali ne znam, vidjet ćemo, proći ćemo, prebrodit ćemo i ovo, izaćemo napolje pa ćemo da imamo šta će da... Milane, izvini Bebici, sam da kažem ovo. Zamislu onom njenom ludlu danas, što on sad pomije, gdje ona znači, ne zna gdje, navodno, gdje umire, drži staklo i ona njega grli i kaže, bitno da ti i ja znamo zašto smo ovdje, aludira na mene da ću ja, razumiješ? Vidi, molim te, kao ona toliko poludla, a njemu govori, bitno da ti i ja, kaže, znamo zašto smo ovdje. Razumiješ? Nije, verovatno ste vidio da sam je okrenuo odmah na stranu, vidio sam kakav je počela da plavi i sve ostalo, tako da... Sažalio sam se. Da, tako da... Nemam pojma, ne znam, sve i uludilo mi i u glavi i sve ostalo, vidjet ćemo šta će da bude i... Ovo je sad ponižavanje, Milane. Dobro, a on ju voli, pa ljudi voli, nema tu. Ona to sve zna, ja sam joj to sve i rekao, tako da... Ona to sve zna, nema tu... Možeš da izbiješ iz glave, na primjer, posebno kad budeš sutra gledao klipove? To mi je ono najgore i sve ostalo. To sam joj danas isto i rekao i sve tu što je bilo tu u sobi. Ja izlazim iz sobi. Tiše! I sve ostalo. Meni je bilo nelogično. Mi kad smo bili u izolaciji, Zola sedi tu i meni je to nelogično. Za nekog koga voliš da sediš ti i da gledaš neke stvari. Ti znaš koliko je to dana? Ajde, 6. Koliko su oni voleli na ostrvu? Ne kažem volelica da su ceo dan seksa, nije ljubav između njih dvoje. Ona ovako gleda u njega i sluša što on priča. Onda se smeju kao, pa smišljaju haos. Caca nije. Caca i Alejandro. Milane, toliko sam bio inovativan. Svaki dan sam smišljao neke gluposti. Okej, sad je to nije... Sve sam radio. Ne, maksimalno sam se potrudio. Pričam o Miljani i njenom ponašanju. Neće spavanje da ti računaju. Upravo to je poenta. Kako sam se ja ponašao prema njoj, a kako ona vratila tu sve. Jer ti sad misliš da ona njega ne voli? Ma ne znam više ni šta da mislim. Šta misliš? Što je sad otišao odjednom od njega? Pa mislim da... Ne znam, mislim da se sabrala u glavi konačno da je videla šta je i kako je. Ja sam je danas pitao da li tebe treba neko non stop da ponižava. Treba te ponižava čovjek da ti psuje, šta da bi ti bila normalna. To sam je rekao danas isto. I to ste verovatno čuli, tako da... Ne, normalno. Ovdje, već 2 meseca. Sanja, možeš ti da ustaneš? Nisam ja nikog iskoristio. Dobro reče, Sanja. Dobro reče. Šta si... Samo tiše, ljudi, da Sanja samo na štulama stane. Šta si prenosila konkretno od Miljane Bebici? Samo ti Sanji tu. Pa da ne sme da ima kontakt sa drugim devojkama. Kada, u kojoj situacijama ti je ona to govorila i koliko često? Svakog dana. Da, svakog dana. U situacijama dok joj se Zolom bilo savršeno, svaki put kada dođu sa jezera, sa ostrva u stvari, kada je nasmejana, nije mi delovalo da to radi iz inata, delovalo mi je da stvarno ima neke emocije prema Bebici, da oni imaju neki dogovor i da Zolu u ovom slučaju samo koriste, zato što... Mićo, ne ubacuj se, ja govorim samo šta je bilo. Naprimjer, ona sedi sa Zolom i smeška se, Zola ode na cigaretu. Mene Miljana pozove, ja dođem i ona mi objasni šta trebam da kažem Bebici, ja odem i prenesem. Šta konkretno? Konkretno, da se distancira od svih devojaka ukoliko želi da oni nastave dalje kada izađu iz ovog realiteta. Da se on distancira, a ona sa drugima seks. Da, tako je, da će vrlo da se naljuti na njega ukoliko se bude bilo koje devojci obratio na bilo koji način. Sem, na primjer, meni ili Aleks Dekijevoj, da sa ostalim devojkama ne sme da ima nikakvu komunikaciju, da on zna da ona njega voli, da zna zašto ovo sve rade. Bebica običao biznis Marijani kad izađe, da će ubaciti u posao. Kad se pričalo onim kamerama na telefonu i ono, rekao da će tebe ubaciti, da si rekao ubaci mene i u koga si još rekao? To su rekli da gledaju kameru, možda nije problem. Ali je Bebica govorio da se ne brine ništa, da njega ne zanima ovdje jedna devojka. Sve to može da bude legitimno. I to što je rekla Miljana, tebi, ali otkud onda seks sa Zolom? Čekajte, ljudi. Miljana, otkud seks sa Zolom? Ja ne znam, mene to nije ni zanimalo i ne zanima me šta Miljana stvarno osjeća. Ja sam samo htjela da je učinim uslugu zato što je ona meni izuzetno draga osoba i da prenesem ono što je zahtevala od mene. Čekajte! Ne, Miljana mi je dala dozvolu da odam. Rekla je Miljana da može kaš. Isto tako sam na početku i kada je trebalo da zovem Zolu, mada sam bila slagala taj put da ga ja nisam pozvala da dođe u pušionu. To je bila istina, pozvala sam i njega, tako da ja Miljani uvek učinim ono što od mene traži, ne pitam je za razlog, niti što ona osjeća i svaki naredni put ću to uraditi. Ovo sad ću ponoviti samo, sad čekajte ljudi, jer možete da prekinete sa pričom ako vam 10 puta kažem. Znači neko drugi govori da treba da prekinete s pričom, jer se čujete u izlazu. Rekao sam da ovo sve može biti legitimno i ta igra i sve, naravno. Ali otkud onda seks onakav sa Zolom? Ne znam, pa to sam i ja rekao isto da me razumijem. Ako igra, to sam i rekao davno. Da je prešla sve granice, tako da... Kažem ti, zbunjen sam, haos mi je neki u glavi, tako da... Jedino, Milane, opravdanje je da ne može stvarno da odoli mom penisu. Ja ne vidim ništa drugo. Složila bih se. Iskreno. To je jedino opravdanje. Ali tu je razumije na neki način. I ti si sad ponovo u vezi, ili tako? Ma nismo u vezi, ali... Ne znam, veruj mi da ne znam. Do večera sam kažnjena. Ne, veruj mi da ne znam šta bi ti rekao. Takav mi je konfuzija u glavi, ne. Milane, znaš šta mi je najžalije, kunem ti se? Da se djevojka ovoliko srozala. Ona vidi, njoj je to na neki način nešto smiješno, nešto... Nju ništa nije smiješno. Ne postoji gore, ja ne mogu da vjerujem da se neko ovoliko može smiješno. Nije to. Šta je poenta? A Milane, šta je poenta u njenoj glavi? Ja sam nju danas pitao šta hoćeš ti, ženo draga? Eto, imala sa mnom vezu, imala super, bilo nam ekstra, top, znači sve, ništa nisam ja pogriješio, ništa čak nije ni sumnjala. Govorila nam Zola, kaže, ti mene voliš. I sad, odjednom, ovo je zanima, ne kontam, ne znam šta hoće. Da li hoće da s Vetrove budemo u vezi, pa koga jebe da probamo i to? Ne, ja hoću samo... Da ću probati i to? Ja hoću samo sa Nenadom. A nemoj sam mene da guze, nema veze, ja ću guzati kraj njega. Ja hoću samo sa Nenadom. Ajde čujemo i Karića. Kariću, da čujemo tvoj komentar donekle si ti danas i kada si prokomentarisao to za Miljanu, da nju nećeš da komentarišeš šta si još rekao. Odatle se krenuo što ovaj ćuti, što onaj ćuti. Krenula njemu da baca stvari, jer to su kupili njeni roditelji njemu stvari. Ne, da bacim tako da poklonim nekome. Pošto su to kupili, obukli su ga, znači, on možda mora ovako da radi jer su ga i obukli. Pa izgleda da na kraju... Pa možda je Miljana potrošila.